Danas smo sazvali konferenciju na temu našeg predsjednika doktora Vojislava Šešelja i zbivanja oko dolaska Vojislava Šešelja u Srbiju. Srpska radikalna stranka poziva članovi, simpatizere i sve slobodoljubive ljude da prisustvuju velikom videodanskom skupu pod nazivom Doček Vojislava Šešelja, protest protiv Haškog tribunala. Skup će biti održan 28. juna na Vidovdan u 12 časova na Trgu Republike. Moramo da kažemo da skup će biti održan iako dr. Vojislav Šešelj možda ne bude pušten, znači još je neizvesno da li će on doći, ali mi pozivamo građane, simpatizere, članove Srpske radikalne stranke kako u Srbiji, tako i u Pirotu da se odazovu i da dođu u prostorima Srpske radikalne stranke gde će moći da se prijave za učešće na tom skupu. Opštinski odbor kao i okružni odbor organizovat će prevoz do Beograda i učešće na tom skupu. Srpska radikalna stranka i naš opštinski odbor dežurat će znači četvrtak i petak od 11 časova do 17, tako da u prostorijama stranke mogu svi zainteresovani, ponavljam, ne moraju da budu članovi, mogu da budu i simpatizeri, mogu da budu i svi, znači, rodoljubivi ljudi koji su, eto, prepoznali u liku Vojislava Šešelja jednog Srbina, jednog patriotu, da se ovde jave u prostorije Srpske radikalne stranke, gde će naš predstavnici upisati i, eto, omogućiti da prisustuju jednom velikom skupu, koji, ja se iskreno nadam da će biti prisutan i Vojislav Šešelj. Vidite da smo dobili zadnju informaciju koja je bila pre nekoliko dana da Haški tribunal traži garancije vlade Republike Srbije. Znate da je pravilo Haškog tribunala da onaj ko se dobrovoljno preda, da za tog znači nisu potrebne te garancije. Sad su to novi momenti, očekujemo da čujemo odgovor vlade Srbije, ali imamo informaciju i vi ste čuli preko sredstava informisanja da je Vojislav Šešelj pre nekoliko dana rekao da uopšte ne želi garancije izdajničke vlade Srbije i da ne želi, znači, da po tim uslovima, jednostavno, ponižavajućim uslovima da izađe iz Haga. Jednostavno, želi kao svi koji su i do sad imali priliku da budu u Haškom tribunalu, čekaju presudu na slobodi. Da ne ponavljam, evo, jedan primer je vrlo bitan, a to je Haradinej, znači, koji je pušten da čeka presudu, završila se sve to oko Haškog tribunala i evo, vidimo, postaje visoki funkcioner samoproglašenog Kosova. Tako da, ja se nadam samo jedna paralela da će biti, da će se desiti isto to, da Vojislav Šešelj izađe i da postane funkcioner, ali cele teritorije Srbije zajedno sa Kosovom. Što se tiče zdravstvenog stanja, ja sam član Centralne otužbinske uprave i na zadnjem sastanku izvršnog odbora lično sam razgovarao sa zamjenikom predsjednika stranke Nemanjom Šarovićem u vezi zdravstvenog stanja, gde je Nemanja Šarović bio pred 15 dana u Hagu u poseti Vojislava Šešelja i na moje jednostavno lično pitanje kako je sa zdravljem Vojislav Šešelj, kaže da je smršao 10 do 12 kg, da ne izgleda bolesnički kao neko ko ima taj kancer, izgleda fizički sasvim pristojno, raspoložen je, komunikativan, znači praktično se i ne vidi da boluje od te vrste bolesti, ali na drugo moje pitanje je da se tačno i precizno zna koji je uzrok i šta su posledici i tako dalje, znači jednostavno odgovor je da se čeka detaljni pregledi ovde u Srbiji, gde će po dolasku prvo biti pregledan na vojno-medicinskom, znači na VMA, na Vojno-medicinskom institutu u Beogradu, najverovatnije će gledati vrhunski stručnjaci i naši i ruski, tako da posle tih pregleda, skenera, već da ne ulazim u te medicinske neke pojmove, znači posle tih pregleda znaćemo tačno kakvo je zdravstveno stanje.